Da vam kažem jednu stvar, Aleksandar Vučić nije proizašao iz Srpske radikalne stranke. Ovo je Aleksandar Vučić koga vi sad vidite. To je čovjek koji je najevropejac. Dakle, Aleksandar Vučić koji je bio u Srpskoj radikalnoj stranci nije pregovarao Kosovo i Metohiji, nije potpisivao briselske sporazume, a onda se on, kako oni kažu, proevropski transformisa. I onda je on postao jako dobar tom takozvanom civilnom društvu. Znate, on je postao dobar i Šrederu, i Širaku, i Makronu, i Angeli Merkel, svima onima kojima nije bio dobar dok je u Srpskoj radikalnoj stranci. Prema tome njemu, da razrešimo jednom tu dilemu, njemu legitimitet nije dala Srpska radikalna stranka, nego Makron, Širak, Angela Merkel i drugi. Pa mu je dao kredibilitet Veran Matić, pa mu dala Sonja Licht, pa mu dala Vesna Pešić koja je pozivala da se za njega glasa u vreme kada sam ja kao i danas govorio da je Aleksandar Vučić izdajnik. I za sam kraj samo mi recite da li će Zorana Mihajlović osnovati svoju stranku? To vam je pokazatelj da mediji u Srbiji mogu sve i da su mi kao narod onako jako kratkog pamćenja. Ljudi, ako će Zorana Mihajlović posle svega da bude opozicija u Srbiji, pa onda su mi možda i zaslužili sve ovo što nam se dešava. Prema tome, Zorana Mihajlović nije niti ikad bila neko ko misli dobro o srpskom narodu, ona je eksponent stranih ambasada, ona to nikad nije ni krila. E sad, ovi koji komanduju tim televizijama koje su kao opozicione, i oni su rekli, umi se ti Zorana, smršaj 15 kila, budi pola godine van javnosti i ti sad nova Zorana i sad ćeš ti da budeš neka protivteža Aleksandru Vučiću. Dogod mi imamo 3, 4, 5 ešalona tih još gorih koji će doći umjesto prethodnih, e dotle će Srbija propadati kao što propada i posljednjih 20 ili 30 godina. Dobro, i za koga da glasamo? Za vas? Naravno, to je najbolje rešenje. Složit ćemo se oko ali toga. Ali šta ćemo sa vašom prošlošću? Šta vi imate konkretno protiv moje prošlosti? To što ste bili srpskoj radikalnoj stranci. Bio sam, da, i jesam uradio nešto protivzakonito, jesam uradio nešto nečasno. Ali smatram ajde da je pregledamo srpska radikalna stranka nešto najgore. Da je ona neki bauk. Ljudi. Ne, ona je nešto najgore što se dogodilo u našoj zemlji, iskreno da kažem. Vi imate pravo na to predubeđenje, na takav stav. Nije predubeđenje, ali, to stav. Ali, ja ponavljam, ljudi, pogledajte ko je sad u vlasti. Više ljudi iz Demokratske stranke, iz G17, iz svih drugih, nego što je iz Srpske radikalne stranke. Koliko ima ministara iz Srpske radikalne stranke? Aj, nabrojite. Pa dobro, ali imate... A da prebrojimo... A na čelu Narodne banke Srbije je Jorgovan Puta, Tabaković. Da prebrojimo ove iz Demokratske stranke, pa da vidimo ljudi ko je sad zapravo na vlasti. Vi i mnogi drugi... Ne verujem da su vi loše prošli. Vi plašite ljude Srpskom radikalnom strankom koja na vlasti nije 23 godine. A za to vreme prolaze vozovi. Za to vreme neki drugi vladaju. Ovi koji su evropejci, ovi koji su po volji ljudi zapada, pa ne, od 2000. godine do danas, svaka vlast je bila proevropska. Svaka je ispunjavala svaki nalog koji je došao sa zapada. Je li to činjenica? Evo, za sam kraj, da li Tomislav Može. Nikolić loše živi? Da li loše živi? Da. Ne znam, on je naprednjak. On je proevropski evoluirao. Pa njemu su iz Evrope, ali dozvolite. Radikalne stranke. Dozvolite. Kad je Tomislav Nikolić na izborima protiv Borisa Tadića 2007. godine izgubio, tada je iz Evrope u 5 sati popodne stigla čestitka Borisu Tadiću. 3 sata pre nego što su zatvorena biračka mesta. Onda je on napustio Srpsku radikalnu stranku, proevropski se transformisao, evoluirao. 2012. godine on je ubedio ove sa zapada da će biti servilniji od Borisa Tadića, što je činjenica. Pa ste, Boris Tadić nije uradio ni deo ovoga, uradio je mnogo toga loše, ali mnogo manje od Vučića i Tome Nikolića. I tada je čestitka iz Evrope, 3 sata pre zatvaranja biračkih mesta, stigla Tomislavu Nikoliću. Prema tome, ljudi, ajde da budemo otvoreni da kažemo ko su ti koji vuku konce. Ne vuče ovde konce ni Putin, ni ovaj, ni onaj. Ovde vuče Escobar, ovde vuče pravi predsednik Srbije, to je Christopher Hill.
Ovde vuče Makron, vuče Šolc, vuku ovi koji zavrću uši Vučiću i kažu mu moraš da prihvatiš to i to.